Priča o raku krojaču. Živeo pod velikim belutkom u reci rak krojač. On je nadaleko bio čuven po svom zanatu. Sve bube, leptiri i ribice iz okoline šili su kod njega svoje odela. O vrednoći njegovoj svugde se pričalo. Govorilo se da nikad iz ruke ne ispušta svoje rumenkaste, oštre makaze. U poslu su mu pomagali mali rakovi, njegovi sinovi. Oni su po dnu rečnom prikupljali materijal od koga je posle rak krojač pravio divna odela. Jednom u velikom viru, blizu belutka gde je stanovao rak krojač, ribice reše da prirede zabavu, te sve potrče njemu da im sašije nova odela. Noća će biti zabava u viru na mesečini, pa te molim da mi sašiješ haljinu lepšu nego i jednu što si mi do sada šio, reče Štuka raku krojaču, presecajući hitro vodu. Sašiću ti sivo-zelenu haljinu od šljokica, zakićenu sedefastim lepezama, odgovori rak krojač i uzeo je meru. Za Štukom dođe kačiperka Pastrmka i stade se umiljavati raku krojaču. Dragi Račiću, sašij mi haljinu da bude lepša nego od drugih riba. A rak krojač se zamisli i reče, sašiću ti šarenu haljinu punu žutih, crvenih, belih i plavih tačkica. Bićeš najlepša na celoj zabavi. Posle njih izroni iz trske Grgeč moleći. Račiću, molim te da mi sašiješ novo odelo za zabavu, pa ću ti platiti koliko god zatražiš. Sašiću ti žućkasto zeleno odelo i šarano crnim prugama. Ti jedini bićeš tako odeven. Kad ribice odoše, navali rak krojač na posao. Posle Račiće da nabave materijal potreban za riblje haljine, rečnog bisera, sedefa, šarenog sitnog peska. A čim se oni vratiše, poče da pravi novo odela, nižući biser i sedef na duga vlakna like, koje je potom upredao sa rečnim srebrom. A za to vreme su ribice spremale vir za zabavu. Prvo su očistile dno od mulja i posule ga rumenkastim belutkom i mahovinom. Posle su pokosile visoku obalsku travu da bi mesec što bolje osvetlio vir. Najzad su otišle do žablje sviračke družine zvane Kreketuša i pogodile se da im svira na zabavi. Čak pred veče se upute raku krojaču da vide šta je sa haljinama. Kad tamo stignu, a veliki belutak gde je rak krojač stanovao, leži odvaljen u stranu i Račići po mutnoj vodi lutaju i plaču. Šta je pobogu, gde je rak krojač, poviču preneražene ribe sluteći neku nesreću. Odnela ga u torbi neka deca koja su ovuda lovila rakove, odgovore Račići kroz plač. Sad nećemo nikada više očima videti svog dragog oca, raka krojača. Onda i Pastrmka i Grgeč i Štuka udare u plač. Bilo im je žao što je siroti rak nastradao, a još više što im nije haljenice za zabavu sašio. Mališani, videći kako ribe žale njihovog oca, još više se rastuže. Taman smo mu doneli bisera, sedefa, rečnog srebra i šarenog peska i on počeo da ih niže na vlakna, a nevaljala deca nam ga zauvek odnesoše. Čuvši plač Račića i riba, dotrče i žabe i rečne zmije i svi drugi stanovnici reke da vide šta je. I tako nastane opšta žalost. Baš je sunce zalazilo za breg kad se to dešavalo. Voda u viru se rumenila kao da je neko u nju sasuo vina. Večernji vetar je lutao kroz trsku, a stanovnici reke su i dalje kraj belutka tužili. Na jednom Štuka presta plakati i viknu. Evo dolazi niz reku rak krojač, poznajem ga po rumenkastim makazama što ih nosi u ruci. Svi se obazru na tu stranu i ugledaju ga zbilja kako se oprezno provlači između kamenja, hitajući kući. Stigavši na svoj prag reče, sreća moja što sam sa sobom poneo makaze, te sam, čim su se deca malo zagovorila, rasekao torbu i pobegao. Inače me ne biste nikad više videli očima. Kakav drugi len rak bi posle ovog doživljaja prvo legao da se odmori, a rak krojač prvo uze da dovrši započete riblje haljine. Šio ih je dok se mesec nije javio, a onda su već bile gotove i prelivale se kao dugo u bezbroj boja. Kad su Štuka, Pastrmka i Grgeč stigli u novim haljinama, zabava u viru je već bila otpočela. Žabe su svirale, ribice su igrale okretne igre, a rak krojač je ispod belutka za to vreme pričao svojoj deci šta je sve pretrpeo dok nije pobegao iz torbe. Desanka Maksimović.